pevačica Milica Pavlović kada dođe na nastup, ona prvo zauzme direktorsko mesto. Dakle, ovo je moj ugovor, nećemo cenu da gledamo. Šta treba da preračunam? Porez ekskluziv. Samo recite. Totalna dominacija. Čim smo rekli da hoćemo veću platu, nastao je tajac. Čuti ti ide gazda, znači pravim se da ga ne vidim. Ovo je moje mesto, jel se neko ljuti? Ja sam ekskluziva, kažu da sam... A šta bi tek bilo kada bi ona bila vlasnica neke televizije? Po ceo dan bi bio show program. Da, i ekskluziv bi se, što se mene lično tiče, emitovao na svakih 5 minuta. Nismo mi bez razloga došli u Novi Sad. Čuli smo da se zaljubila, pa zato. A ko se to zaljubio? Kako si se ti zaljubila, nova frizurica i tako to? Ja i dalje imam staru frizuru, ne farbam se i dalje, nisam promenila beauty sektor, tako da nikakva promjena kod mene. Kako sad nije našla dečka? A ko joj je unosio nameštaj u novi stan? Pa mora neko i da kreći. Niko od ovaj poznatih u mom kraju nije pomogao. Sramot, džentlmeni nestali. Verujem da bi mi Saša Kovačević pomogao, ali ga nisam na vreme verovatno obavestila. On mi deluje onako i mišićev i ostalo, on mi deluje kao jedan dobar kolega. A koga je pozvala na kafu? Pa ja iskreno nisam upoznala komšiluk, ali upoznaću ga, pa javit ću vam. Da, ja sam raspoložena za kafu, tako da bit će komšija u pomoć dođi. Dakle, opet ništa. Od momka mislimo. Mi ređali smo zajedno stvari, sumirali utiske i brzo sam se preselila, mogu da kažem. I najlepša poseta mi je bila baki i deke, to mi je bilo nekako najbitnije od svega. Sledeći put nas vodi u obilazak komšiluka. A slušajte koji problem imamo. Stalno mi dolaze prijatelji i donose mi cveće. A cveće i ja smo na vi. Ja volim cveće, ali toliko različitog cveća trenutno imam u stanu da ne mogu baš da se snađem. Tako da, molim vas, prijatelji, ako me volite, nemojte cveće da mi donosite. Čim se povela priča o momcima, htela je da prekine intervju. Ne možeš da pričam, znači. Ovo odlažem, ako me pitate neka lepa i normalna pitanja. Bolje ona nego ja. Dobro, dakle, prelazimo na teška pitanja. Zašto je provocirala koleginicu Radu Manojlović? Ja u životu ne bih prozivala bilo koga, kamoli svoje kolege. Prosto na pitanje kako komentariše što da Rada još uvek nije kupila svoj stan, a vozi auto koji je, ne znam, skup ili šta već, a ti si kupila stan, ja kažem, pa dobro, znači, taj auto je komforan i ostalo, možda Rada spava u autu. Ajde, idi truko me. A zašto se naljutila na kolegu Darka Lazića? On se nije javljao par dana na telefon i ja razumem i moje obaveze, ali mogu je da odgovori bar na jedan poziv. I onda me je zvao veče pre nastupa, onda ja nisam htjela da se javim. Nema kod Milice cile mile, a tek što je prema bivšim momcima opasno. Seksi senjorica. A što ga moram ja maknem, ajde. Fore radi, da ispoštuje bivšeg. Da ne kaže je uobrazio se, ja kao maknem, ajde. Ali znali su bivši, mi dolaze sa devojkama na nastupe. Ko zna koga je videla kad se popela na binu? Pitaćemo je sledeći put.